Neće nešto. Ako bude nekoliko dobrih, to je već dobro. Sve ima nekoliko ništa. Bilo bi glupo da to radi u tim godinama. Da, Zdenkić. A dobro ti mi je govoriš. Pa pomozi mu, nemoj ti biti takvi. Nemoj ti tako. Ja sam uvijek krivio Zdenkić. Ja sam radila Zdenkić. Ja mogu i ja s vama.